imaš listu možda koja je negdje zabranjena lista, zabranjeni gosti ili imaš dozvolu da zoveš svakog u goste? Pa znaš kako, ko je diskvalifikovan, nisu nam rekli ne možete da ga zovete, ali smatramo čim je neko diskvalifikovan da ne treba da se nađe ni u našoj misiji. Znači, ali... Anđela i Zvezdan su na negde pa, nažalost, tako je kako je.